nikad nije bilo nikakvih problema. A Giška je dolazio tu, je li tako? Jeste. E sad, kako je, kako si ti upoznao njega? E, to je dobro pitanje. Ovaj, Sulja je radio na vratima dole, to je bilo 89. februar mjesec, kad sam ja krenuo da radim. Ovaj, i sad, bilo je već pola dva, a do dva smo kao završavali sve, i kaže Sulja, aj molim te, dolaze mi neki drugovi, daj ovog kuvara vrati, znaš, da napravi neku klopu. I sad ljudi ulaze dva čoveka i dve žene, ali mi zatvaramo, stvarno nema nikoga. Ja kažem, si lud, pred njima, znaš, ja kažem, pa stvarno nema ko da spremi, znaš. Tu sam malo isponajvan. I sad vidim Sulja se onako smeje, znaš, neće da mi kaže, sve nešto, vidim da nešto krije, znaš. I ništa, ja zamolim ovog kuvara da se vrati, znaš, ono, da spremi klopu, platio sam mu ekstra zbog toga. I dalje Sulja nešto tako, znaš, ono, svi intrigantno. I na kraju se ispostavi, kaže, ajde, to su moji dobri drugovi, molim te, kaže, znaš, ono, učini mi, ja mu učinim to, kuvara vratim i napravi se klopa i sve to. I to je bio Đorđe Božović Giška. I Beli su došli sa ženama. Mislim da je on tad baš iz Italije izašao iz zatvora i da mu je, eto, pravac u jezeru su došli na klopu. I ovaj, zato je Sulja bio onako zezao me malo, tako, da sam ja tako na taj način upoznao Gišku. I posle, kad god me sretao, Giška mi zagrli i tako, viđali smo se. Nije bilo puno mesta u Beogradu da se izađe. Zna se gde se išlo. Ili Taš klub, ili Nana, ili Duga. Amadeus je isto nešto kasnije počeo da radi. U stvari u to vreme. Eto, to su bili ti lokali. I nije, Beograd je bio čaršija. To mi iz tog perioda znamo. Bile su kafane, ali ljudi su ipak iz ovih fela voleli da idu po klubovima. Prvo se išlo po kafanama koje su radile do 12, 1, onda posle toga tek se otvara diskoteka. Taš je tek od 1 počeo da radi, to ono, počinje da radi pola 2, tako je bilo, ono, mislim, bila su, znate kako, to je jako specifično. Te kraj 80-ih i početak 90-ih je bilo, em što je bilo onako burno u smislu kriminala, stvarno je bilo jako opasno u Beogradu živeti, a s druge strane je bilo toliko lepih lokala, muzike, druženja, diskoteka, stvarno je to nešto neobjašnjivo taj period. To, ko nije tad to doživeo, ne znam kako rečima da objasnim. Bilo je poštovanje, bilo je, dobro, bili su momci sa one strane zakona, koji su živeli, kako su živeli, a negde smo Jay i ja poznavali te ljude, eto, Jay-a su svi voleli zbog tih pesama i svega toga, normalno, ali nekako smo, kao po onoj tankoj žici, kako se kaže, onoj nivici žileta hodali, ali sa svima ok, svima respekt pokazali svima, tako da, i bili smo omiljeni gde god da dođemo, da li je slavlje neku pitanju, rođendan, uvek smo se odazvali normalno. Oni su nas ispoštovali maksimalno.